dobar dan. Zove šef zaposlenog i kaže, slušaj, rekao si svojim kolegama da sam budala, glupan i nesposoban, je li tako? Tako je, šefe, ali nisam to ja rekao. Počinje čorba. U današnjoj čorbi gledat ćete ko je kriv za raskid, zašto je u perionici red, kako se igra vatreni fudbal? Raskidi. Iako svako reaguje drugačije na raskid, postoje neki obrasci ponašanja koji su univerzalni. Najčešće se kod raskida ljudi bave odgovornošću. Odnosno time ko je kriv za raskid. Naravno, ovde ne možemo tek tako praviti neku generalizaciju, jer krivica, ako tako možemo da je nazovemo, varira od primjera do primjera. Tako sam bar mislio. Kako ovaj komad odgovara na pitanje ko je kriv za prevaru, muž, žena ili treća osoba, tako nam je Rade otkrio i ko je po njemu uvek glavni krivac. Ja uvek krivim ženu, ali samo zato što ste u prednosti. Mi kažemo da smo mi jači pol, ali mi smo u stvari slabiji pol. Pa ja negde mislim da je zato žena malo više kriva. Pa kako se ovoga niko do sad nije setio? Daš ženama šatro kompliment da su jači pol i onda dok procesuiraju kompliment, na mala vrata im uvališ da su one krive za sve. Umetnost, zaista. Vreme je za vesti iz sveta, danas nam one dolaze sa Floride, a tiču se vrlo važnog pitanja, da li je striptiz bar pet friendly? Pa ispostavilo se da nije. Kako sajt New York Post prenosi, čovek sa Floride uhapšen ispred striptiz kluba nakon što je više desetina puta zvao policiju da prijavi kako ga vlasnik kluba ne pušta da uđe unutra sa mačetom. Pa sram ih bilo. Da tako uskrate ulaz jednom mačetu u striptiz klub. Mi ovde ne samo da dozvoljavamo mačkama ulaz, nego ih i na šipku puštamo. Ne, mačke, vratite se, sad je došao red na vas, o Bože. Evo, sliku smo stavili, vidite kako ste lepo ispale. Zato pun gas, nazad u emisiju. Bravo za Korgija koji je pokušao da je zaustavi, cenimo trud, ali nema potrebe za time. Trenutno je svim mačkama dozvoljen ulaz. Jadna ova bela i poslednji braunkasti deo krzna joj je pobele od stresa. A svako kome je šef iznenada banuo u kancelariju zna tačno kako se osjeća. Ipak neverovatno je koliko su sve mačke spretne. Pa dobro, da skoro sve mačke. Ne brinite, dobro je, ali ostavit ćemo je da crveni na miru. Mačke, vreme je da se otkotrljate dalje. A zašto baš otkotrljate? Pa... Ako neko zna kako se ova mačka osjeća dok ovako pada, to je sasvim sigurno sledeća žena. Fun fact! Muškarac je gledao reprizu TV čorbe na telefonu, zato mu ništa nije moglo skrenuti pažnju i to je istina. A ako mislite da nije, dokažite, ja sam spreman da sačekam. Ništa? Ok, onda idemo dalje kako bismo vam pokazali jednog velikog cara. Verujte mi, od njega treba učiti, zato gledajte pažljivo. Ja tačno znam kome bi ovaj trik bio od koristi. Hajde mi da se lagano odmaknemo od ove situacije, da ostavimo čoveka da diše i da se pribere. Zato se selimo na drugi kraj sveta, gde se u luksuznom odmaralištu dešava pravi incident, u pitanju je krađa, a banditi su toliko bahati da im uopšte ne smeta to što ih svi snimaju mobilnim telefonima. Oh!
Ovo je samo diverzija, dok gorile počiste televizore i nakiti soba. A kad smo kod uspešnog skretanja pažnje, evo još jednog. Dok svi gledaju njega, njegov partner brsti novčanike po tribinama. Ali šta je tu je, ne treba plakati za materijalnim stvarima. Momci, rekao sam, ne treba plakati, pa ako može malo kuknjeva da se pauzira, to. E tako, kad je buka prestala, možemo da se pozabavimo najvažnijom temom ikada. Temom svih tema, to je naravno zdravlje. Ako ste sada očekivali neke pijene ruse, onda utoliko bolje vama najviše treba priča o zdravlju. Lepi dani su tu, zato pravac u prirodu na neki lagani kardio trening. Ovaj medved je privukao toliko pažnje na društvenim mrežama da su ga menadžeri sredili, očešljali, obukli i evo šta je postao. Na red je došla i današnja lekcija iz istorije. Deco, obratite pažnju, ovo će vam se sigurno dopasti. Kako sajt Factinate prenosi, kada je Charles Darwin otkrio velike kornjače na Galapagosu, pokušao je da ih jaše. Nažalost, nije bio uspešan u tome i često je padao. To objašnjava zašto je Darwin svuda kasnio. M je loš jahač, M jaše najsporiju životinju na planeti. Da, umesto lepo da je uzjahao konja, pa ko gospodin čovek, lagano... Jahanje je sjajno, samo molim vas obazrivo, naročito tokom penjanja u sedlo. E, sad je došlo vreme da ja podelim svoje muke sa vama. Dobrodošli u Stefanov kutak, a evo šta me danas izuzetno iznerviralo. Odem da operem auto, imam neku pticu u kraju koju obožava moj auto i nikad ga ne maši, kad ona u perionici red. Svi čekaju, neka krava nikako da završi. Aslan kükrediği zaman kaplan bile susar. Taman ja dođem red da operem auto, kad mi se neka džukela odjednom ispreči. Ja sam, ljudi, toliko dugo čekao u perionici da sam na kraju psa naučio da vozi. Molim, gde je? Evo ga, to je on. Zove se Fidel. Još uvek nije kastro, ali polako. Volim da ga izvodim u šetnju, vežba za obojicu, a sada vodimo i druge pse u šetnju, jer čujem da grebuckaju sa druge strane vrata, željni da izađu napolje. Zato bez daljeg odlaganja vodimo vas u jednu prijatnu, laganu šetnicu sa psima. Dok ostali psi dva puta dnevno idu u šetnju, ovaj ide na crossfit. Večita borba između pasa i mačaka i dalje traje. Te borbe uglavnom izgledaju tako što pas pojuri mačku, ona počne da grebe i sve se završi brzo. Međutim, izgleda da psi pribegavaju nekim novim tehnikama u tim borbama. Da sam ja na mesto ove mačke, ne bih se više zezao sa njim, jer je on očigledno ninja koji nije stavio masku.
Svima nama treba odmor od svakodnevnih obaveza kako bismo pustili mozak na ispašu i kako bi napunili baterije za buduće obaveze. Mnogi maštaju o nekoj plaži, hladovini, miru, a za njega to nije mašta, već stvarnost. Uglavnom se ispostavi da nismo na plaži u hladovini i da smo to samo sanjali dok smo zaspali na podu u dnevnoj sobi. What are you doing? Ljudi se uglavnom plaše velikih pasa, a s obzirom na njihovu veličinu, što je i razumljivo, a oni ne znaju da i mali psi mogu da budu i tekako opasni, i to, boga mi, toliko opasni da moramo da ih držimo na debelom lancu. Ovo mu nije povodac, ovo mu je kajla koju nosi oko vrata jer je mnogo opasan. A sada ćemo svoju pažnju posvetiti pticama. Mnogi ljudi svoje domove dele sa ptičicama, što je lepo, i mi bismo rado držali ptice, ali naše mačke bi imale šta da prigovore. Na svu sreću, postoje domovi koji su bezbedni za ptice. A sada ćemo videti i kako se jedna od njih danas provodi. Drago mi je da ju je lepo, ali ne savjetujem da stavi na glavu nečiju čarapu nakon fudbala. Inače, može da bude... San mnogih devojčica jeste da ih roditelji upišu na jahanje i da kupe ponija. Te snove malo ko ostvari, ali kao što kaže naš narod, nikad nije kasno. A čini mi se da je u ovom slučaju ipak malo prekasno. Ivan, pije da kajpa. Ekipa TV Čorbe želi brzi i uspešan oporavak ovom jadnom malom poniju. Postoje mnoge osobine koje jedna osoba treba da ima da bi bila pravi prijatelj, ali nekako mislim da je glavna ona osobina da na prijatelja možeš da se osloniš u svakom mogućem trenutku, pa je tako mnogo lepo videti da je ova žena našla jednog takvog prijatelja. There we go. Okay, now you can get up. No, eat it. And then the chair. Stylex's newest product. Movable. It's incredible. There. That, you know. Dakle, bitno je da možeš da se osloniš na prijatelja, a u ovom slučaju na njega možeš i da sedneš. Digitalizacija, automatizacija i modernizovanje su zahvatili sve moguće sfere života. Sada je skoro sve na jedan klik, bilo da se nalazite u prodavnicama, bankama, restoranima ili kolima. A ljudi masovno koriste nove naprave o kojima ranije nisu ni sanjali. Pa ljudi, veštica je prešla s metla na leteće vozilo. Verovatno ste više puta u životu dobili pitanje gde vidite sebe za 5 godina. Dosta nas zapravo nema spreman odgovor na ovo pitanje, dok se za neke iz aviona vidi gde će biti i šta će raditi za 5 godina, bez potrebe da vam to uopšte kažu, kao što je to slučaj sa njim. On će za 5 godina, na primjer, imati svoj frizerski salon iz kog će ljudi izlaziti ko popišani. Da bi neko bio uspešan fudbaler, on mora i u najnapetijim situacijama, poput penala ili 100% prilika, da bude hladne glave. Ili se barem tako nešto mislilo do sad, jer ovaj video pokazuje nešto sasvim drugačije. Pa ne, ja sam čuo za vatrene navijače, ali za vatrene fudbalere nisam.
Svi smo čuli za izraz ima više sreće nego pameti. Naravno, kao i mnogi drugi, taj izraz se temelji na osnovanim činjenicama. Obrni, okreni, sreće je na njenoj strani. Ima raznih reality programa, pa su tako dosta popularni oni sa kuvanjem. Ako ste nekad gledali emisije o takmičenju u kuvanju, znate koliko to može da bude napeto? E? Očekivalo bi se da će joj biti potrebna pomoć mame u kuhinji, ali ipak tata. A znate ono kad vam ponekad roditelji kažu žrtvovao sam život zbog tebe? E pa često to nije bez razloga. Ne da se žrtvuje život, nego se dobija zatvor. A šta nam je hvala? Zamene nas na prvom koraku. Amen! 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 Uzmete boga za šindi? Amen! A sad da se pozabavimo malo i mamama. Jer ne kaže se džabe, samo je jedna majka. Osim kad ih je dve. Misao današnjeg dana glasi ovako. Sudeći po računima i slavina mi teče mineralna voda, smeće mi odvoze limuzinom, telefon mi je u roamingu, a ulicu čisti Ronaldo. Standard je... Ovo je bila još jedna TV čorba. Hvala vam što ste bili uz nas, a mi se vidimo uskoro. Šta kaži? Da, ne sme s mačetom u striptease klubu. A s mačetom? A, pa da te, ipak je to Amerika, oni vole oružje.